Problematični zec. Još jedan divan dan u Silverhatchu. Rory i Sisi su se zabavljali trkajući se na stazi. Hajde, Sisi! Možeš ti brže da voziš! Evo mene, Rory! Zar nije divan ovaj skateboard? Zar nije divan? O ne! Ponovo se trkaju! Ovi bučni trkački automobili me izluđuju. Vidjet ćete vi kada napravim sopstveni trkački automobil. Onda ću vam pokazati ko je prava zvezda. Hej, Krsto! Da li si automobilima ugradio nove turbo punjače? Meksi je skoro gotov, gospodine Karburator, a Rory i Sisi bi trebalo da stignu svakog momenta. Dobro, ja idem kod Marša da proverim da li je staza spremna za probnu vožnju. A šta je to turbo punjač, Krle majstore? Nova trkačka oprema, Meksi, bit ćeš veoma brz. Brz? Brži nego što sam sada? Fantastično! Jutro, Marša, da li je trkačka staza spremna za isprobavanje novih turbo punjača? Skoro, gospodine. Ali pošto će Rory i ostali biti jako brzi, mislim da treba da stavimo zaštitne stubove da uspore vožnju na krivinama. Vrlo dobro, to prepuštam vama. Čekajte! Njušim? Zeca! Ha! Mamma mia! Onaj brzi bolje da se kloni staze za vreme probne vožnje. Ne brinite, gospodine Karburator, hoće. Nadam se. U redu. Sada ću malo da podignem noge i, kako vi to kažete, da dremnem. Doviđenja. Bolje da upozorim brzog da se kloni staze. Za svaki slučaj. Ja ću to da uradim, Marša. Hvala ti, Krto. A ja ću da postavim zaštitne stubove. O da, gotovi smo. Ne znam gde mi je ključ ni kapa gde mi je, ali za 1 minut tačno menjam gume, sve je za motorđija. Nerešena trka! Ovde smo, Krsto! Krajnje vreme. Gospodin Karburator će pobesniti ako probna trka ne počne na vreme. Probna vožnja? Da isprobamo ove nove turbo punjače. Hajde da ih montiramo. Gde sam to? Brzi, jesi li tu? Ovde si. Sad, slušaj. Marša ti poručuje da nestaneš iz vidokruga ovog jutra da ne bi pokvario probnu vožnju. Kakva vam je to probna vožnja? Gospodin Karburator želi da vidi kojom brzinom će Rory, Meksi i Sisi voziti sa novim turbo punjačima. Šta? Ali od toga će moja rupa da se trese još više nego obično. Ja samo prenosim poruku. Doviđenja. Tako mi srgarepe. Moram da stavim kraj ovome. Ovo će upozoriti automobile da uspore na krivinama. Brzi je na stazi, dobro se pripazi. Stubovi su mi dali ideju. Ovaj ćošak je gotov, dobro. Pasko, prelazimo na sljedeći deo staze. Vreme je da premestimo zaštitne stubove, da bi moja rupa bila bezbedna. Slušaj, moj motor! Spremni ste za probnu vožnju? Razume se da smo spremni, Marša, ti samo pažljivo gledaj. Dobro, idemo na startnu poziciju. Hajdemo! Za minut, Krsto, samo da na brzinu pređem jedan krug. Gaz do daske! Rory, šta pokvariš, to popraviš, sine? Jesi li me čuo? Puno bolje. Sada, kada Rory i društvo budu pratili stubove, čekat će ih fino iznenađenje. Zurim, jurim! Stubovi ne izgledaju dobro, čak ni meni. Gledaj kako vozim! Sada sam tako
brz na stazi! Šta je, Krto? Neko je pogrešno postavio stubove, Rory. Vode automobile pravo na blatnjavi put u baštu farbera Zelenka. O ne! Bolje da upozorim ostale. Hvala ti, Krto. Zašto ne započnete probnu vožnju? Želim da vidim svoje turbo punjače u akciji. Gde je taj Rory? Šta? Rory se vraća sa staze, pogrešnim putem. Šta to radi? Gde mi je razvoz? Rory! Upamti, uključen ti je turbo punjač, sine! Uspori malo! Ne! Dole svi! Pazite se, društvo, pazite se! Rory! Kako to boli? Boli i mene. A sada, kao što vidite, ja gubim kontrolu! Marša, počnite probnu vožnju! Pazite na startna svetla. 1, 2, 3, 4, 5, kreći! Rory, šta to radiš? Zaštitni stubovi su pogrešno postavljeni. Maxi i Sisi će završiti u bašti farmera Zelenka. Stubovi su bili u redu kada sam otišla. Znači, neko se sigurno poigrao sa njima. Brzi! Rekao sam vam da držite tog zeca dalje od trkačke staze. To sad nije važno. Moramo da stignemo Maxija i Sisi. Mogli bi da završe zaglavljeni u blatu sa turbo punjačima. O moj Bože. Spasko, gde je Spasko? Spasko! Spasko, ovamo! Idi i prati Maxija i Sisi. Hajde, daj gas, požuri, avanti! Ej, ništa ne brini. Spasko je na dužnosti. Da, kako god, samo kreni. Pomoć, uništen sam! Olala, Bože moj, šta se desilo? Mamma mia! Plan mi je uspeo. Danas mi niko od njih neće smetati. U kakvom ste to stanju, vas dvoje? Treba će mi večnost da očistim novo seno i blato sa vaših motora. Pogledajte se, umazani ste celi. O, Meksi! O, moj dečko! Šta ti je to brzi učinio? O, kada se samo dočepam tog zeca! Brzi! Imaš li nešto da kažeš u svoju odbranu, a? Izvinite svi, samo sam hteo malo mira i tišine. A definitivno si nam upropastio testiranje punjača. Ne, nije, Krsto! Slušaj! I svi su se smejali i smejali, a Rory je naučio da ako sa drugima zbijaš neslane šale, to može da ti se vrati istom merom. Za Minimax televiziju obradio studio Clarion.